To nije baleta tam pokaže. Kod goluba. Svako je stigne 50 metara. Ko to je leti zrak? A bacuju ove, gdje ima šta. Šta rade? Neki grad. Tako romantično. Da. Gdje to? Ovo promijeni boju. Da promijeni boju. I majstor, koji ovako. Ovako. Bog. Da. Ti si mislio na ome. Si uzme ovako do strane. Da. Tu si ništa. O, da. Da je na šaraf nema. Ajmo blizu. Čekaj da snijem prvi kruz. Šta? Mislim, nema se rad strane. Neće niko. Aj, vidiš ti. Niko tu za crno-bijelo boji. Gdje? Ova boja mi je kod crno-bijelo. Naprijed sam. Vi ste baš, mi na dobro njega razumemo. Ali ti će kratko. Da je skoro 2 sata. Idem ja će napraviti. Radi. A bi se ništa vidio? Sutra. Dajem ja par. Zovemo ovi. Ja ću sjeti na teratu prijeti s ovima i gledali pit. Da, ja. Izvaći ja ovi gabi. Neću taj će ona piti ja njoj kupati alkohol, nema. Moram ti pretete zajedno. Ti ono kurac dobro. Curac baš dobra, baš ona... Možda to ima to. Baš za druge. Baš gledam, top veliki igrač. Nisu umišljeni, nisu zlovi. Jesne. Hvala, ja sjeo početi s njim. To bi ja prd. Sada ti ono ne. Onda se tamo baciš u njih. Crveno. Bojiš vas. Amir. Možda unutra uđeš tamo. To je. A da ću što ti snimiti. Ja, šta ja hoću, šta je? Pogledaj smo kupa. Daj. Idemo se kupati. Da, evo. Idemo se neki unutra. Da. A? Na terasi. Ajmo skijel zvanj. Hoću. Ajde, to on sve me nemojte dirati. A neće, čuješ mu ja, ti ni vale. Ajde, se oće, samo nemojte me smatiti. Neću ma tam prijateljstva. Eto to je. Ženska neka meni priča na mađarskom trpite. Ajde. Čekajte da me ljeptija. Ne rekao da se Sladek vele mi to. Ja se s ona skoro završila s onom jednom. Ili polki, još kad se naš što imala dječka, što je bitna. Već smo i sve što smo nagovarali u ženku već. Da, ona ima ženska dobra je. Ona mene pita, mislim da je dečko varak, kao je 2 mjeseca. Šta misli da je dečko varak? Jel misli? Šta mislim da je dečko varak? Rekao da, ono. Kako se znati? Rekao da, onda nije možda govoriti. Ja jesam reći. Onda. Još sam njoj da ti filozofira, ja što je premio tebe, to sam pravi. Okej, neki glupi, neki drugi. Ja nemam curu, ima sve Darija. Velim ja nemam curu, velim ima Darija, kireta. Velim ja nemam strata, velim ja nemam strata, nemam curu. Velim ja, kao nema sida na biologiju, da fakt. Velim ja ga upremem na geodeziju.
Pozgol, pozgol! Samo metaš, jebe, ovaj sad ću prekinuti. Nemoj. Da idem. Tu se okrenite, ne? Ova. Ruke me bole. Već 5-6 minuta. Skočite negdje.